Gorica je od hrabrog preduzetnika, dugogodišnjeg privatnika, izuzetno brzo izrasla u pouzdanog, dobrog timskog igrača, na koga sponzori i saradnici uvek mogu da računaju. Njen proaktivni stav i vizionarstvo veoma prijaju njenim poslovnim partnerima koji je rado slede. Lakoća kojom rešava svaku situaciju kopira se u njenoj mreži, što pored vrednog rada po sistemu i jakih ciljeva doprinosi brzom napretku jedne stabilne mreže i to pred našim očima. Molim vas velikim aplauzom pozdravite Goricu Dragotinović. Dobar dan. Hvala Aleksandri na ovako lepoj najavi, ali Aleksandra nije rekla nešto što je jako važno, a vezano je za mene. Kada sam bila mala devojčica od 6 godina, imala sam svoju malu firmu. Imala sam drvenu klupu ispred kuće i poređala bih na nju sa leve strane trešnjice, a sa desne višnje. Pozivala bih svoje najmilije, najbliže, sestru, mamu, tatu, baku i dedu, da im pokažem svoj biznis. Utorko sam pravila popust za trešnje, a četvrtkom za višnje. A kada bi komšija došao, to je bila posebna radost, širila sam biznis. Kada sam imala svoje prve pare u rukama, osjećala sam jako ushićenje. Bila sam presrećna. A onda sam, kao 6-godišnja devojčica, vrlo često radila ovo. Uzela bih parice u ruke, zažmurila i videla jednu veliku, lepu kuću sa crvenim krovom, a zelenim prozorima i vratima, a u dvorištu žute lale. Tih dana sam često radila to. I često sam videla svoju kuću. Kako je vreme prolazilo, sve ređe sam vidjela svoju kuću. Upisala sam srednju ekonomsku školu, zatim fakultet, zaposlila se, udala, rodila 2 dece, ćerku Jovanu i sina Đorđa, i radila sam u društvenoj firmi. Radila sam 8 sati dnevno, imala sam vremena za svoju porodicu, ali nisam nekako bila svoja. A onda jednog dana, kada sam kupovala trešnje za svoju decu, setila sam se svog malog biznisa. I ponovo sam kao 6-godišnja devojčica zažmurila i htela sam da vidim svoju kuću. Sklopila sam oči, ali slika je bila prazna, nisam videla svoju kuću. Tada sam se jako uplašila. Videla sam da sam izgubila sve san. I shvatila sam da je ovo jedna opomena za mene i da treba pod hitno nešto da preduzmem. I onda sam 19. septembra 1990. godine otvorila svoju prvu pravu firmu. I tada sam bila jako srećna. Imala sam 29 godina. Radila sam i bila sam vrlo posvećena u svojoj firmi i uprkos teškim okolnostima i uprkos teškim ekonomskim uslovima, firma je napredovala. Širili smo se. A onda su došle 92., 93., 94., 99., 2000. i tako dalje, i tako teže i teže. I onda sam shvatila da ja u stvari puno više radim, a manje dobijam. I mnogo manje imam vremena. I mnogo manje, što mi je najteže padalo, da sam jako malo vremena imala za svoju porodicu. I tada sam razmišljala i shvatila da ja u stvari ne radim posao koji je u trendu.
i odlučila sam, smanjit ću posao u svojoj firmi, a onda ću da potražim dodatni posao. Objavila sam oglas i potražila posao. I prizvala sam mogućnost. E sad jedan aplauz za mene, za tu mogućnost. A onda bi se javila Slavica Lopin. Ja molim Slavicu da pozdravim. Slavica Lopin iz Sremske Mitrovice. Javila se i rekla je da radi posao koji je vezan za zdravlje ljudi, da radi posao gdje može dobro da zaradi i da radi posao gdje ima dovoljno vremena za svoju porodicu. Ja sam rekla, pa ja mogu ja to da radim. Kaže, ja nemam sad vremena da vam to objasnim i to ne može preko telefona, ali ja imam svoju saradnicu, imam saradnike koji žive blizu vas i oni će vam objasniti. Za 5 minuta mi se javila dr. Irena Radojević. Molim aplauz za dr. Irenu. Ja sam već 6 minuta bila kad doktorke kući. Irena mi je predstavila marketinški plan, to su jako jednostavne stvari. Čitate knjige, gledate DVD materijale, gledate CD materijale, pričate sa ljudima, družite se sa ljudima, pomažete ljudima i meni se to jako dopalo. Ja sam rekla da hoću odmah to da radim i Irena mi je rekla, pa vjerujem u tebe, možeš uspjeti. Ali je to rekla sa emocijom i ja sam joj povjerovala. Hvala ti, Irena. I sada radim sve što treba da se uradi i konačno sam zavirila kroz zelene prozore svoje kuće i osjetila miris lala, žutih lala u svom dvorištu. Hvala. Ono što bih sa ponosom htjela da istaknem je to što su moja deca, moja ćerka Jovana, ona je starija, što je ona prepoznala kvalitet posla koji ja radim i sin Đorđe, i on je ovdje. Ja bih voljela da oni sad izađu malo. Oni su prepoznali kakva je ovo firma, koliko je perspektivna i koliko je... Koliko je... Evo moje kuće, mojih lala. Ja sam strašno ponosna na njih, oni su samostalni preduzetnici u okviru Televizije International. Molim aplauz. Hvala. Hvala.